klasična dela, zaista. Ja uvek za koncert volim da biram dela koje su ugodne za slušanje, kako bi publika koja dođe uživala zajedno sa mnom, jel te, u izvođenju određenih dela. To su dela obično Hendla, znači barok, klasicizam, malo Šopena i tako dalje, tako dalje. Znači, potpuno jedan regularan program, jel te, koji kome publika može da se prepozna i da uživa u programu. Meni je Pirot posebno drag rad. Ja mislim da je svojevremeno, dok je postojala još sezona jedna koja je išla u to vreme, jel te, bila je fantastična saradnja upravo sa Domom za kulturu, isto sa gospodinom Ivicićem i gospodinom Šarovićem, to je bila divna jedna saradnja. I publika je uvek bila prisutna, je li tako, bila topla, je li da? Dom kulture je uvek bio tako otvorenih vrata ka svim aktivnostima. Tako da je meni posebno drago uvek da se vratim u Pirot, znate, pogotovo što ja radim i u Nišu, na Akademiji umetnosti u Nišu, tamo imam jednu zaista izvanrednu klasu, izvanredne mlade klijaniste. Tako da uopšte ceo, da kažem, ceo kraj, ceo region meni je posebno dragi, osjećam se praktično uvek kao kod kuće, jel da? O, jeste kuća. Sad mi je iznenađenje i divno da vidim da je sala renovirana, Doma kulture predivno izgleda. Tako da mislim da su to lepi pomaci onoliko koliko je moguće, jel tako, u datim okolnostima, tako uvek to stoji. Teško mi je da govorim o jednom događaju, znate, prosto kad se tiče jednog profesionalnog života, on ima više elemenata. Kod mene svakako da je element predavanja, jel tako, pa je element sviranja koncerata i to je nešto što je konstantno. U nekim godinama, kako kažu stari ljudi, jel tako, pa i ja sad to idem ka tome, kaže se da nek smo živi i zdravi, jel te, sve ostalo ide kako već postoji, jel te, ima neki svoj, već, kako kažu, utabani put, jel te, kojim ide. Tako da, sve ostalo je u redu. Sad, da bih nabrajao, to mislim da nema smisla. Ali ide onako kako je utaban taj put, jel tako. Znači, klasično idu koncertna aktivnost, ide pedagoška aktivnost, jel te, sad, to nekako u tim godinama je već stabilno. Šta savjetujem? Pa, znate kako, dobro je bilo kao kad bi, kao i kad neko kreće sportom da se bavi, jel te, šta savjetujete, jel da, nekome ko se bavi sportom, da proba, jel da, to je pre svega, da proba, da vidi kako se osjeća u tome, jel da, dokle može da se bavi time, jel da, da ovo je potrebna velika istrajnost, disciplina, kao i u sportu, a onda nakon sportske discipline, to je savladavanje instrumenta, onda tek dolazi filozofija, to je umetnost, jel tako, dolazi ono što vi jeste, ali to je krajnji onako što dolazi. Pa ja mislim, pošto je piramida dosta uska u svetu, da mladi treba jednostavno da se bave time i da vide da li je potrebno to da nastave, ne po svaku cenu, apsolutno ne po svaku cenu. Ja bih rekao da je ovo jedna lepa aktivnost i da mladi treba da budu ljubitelji toga, ljubitelji umetnosti, jel da, ali ne da se bave time po svaku cenu, apsolutno, znate, zato što mislim da u realnom svetu mi moramo da se bavimo realnim stvarima, jel da, kod kojih će mladi moći i da žive, jel tako, mislim, svakako, jel da, to su sad svakako konkretnije profesije, jel te, u muzici, muzika ipak nije, mislim, ona je konkretna donekle, ali ona ima i svoje velike zahteve, kako zahteve same ličnosti koja se bavi time, tako i finansijsku određenu podlogu koja je neophodna da bi mlad čovek mogao da ide na kurseve, mogao da putuje na takmičenje i tako dalje. To je ipak jedan izdatak, jel tako, koji je neophodan. Tako da je to zahtevna jedna prosto profesija kojom ja mislim da ukoliko dete nije izrazito talentovano, ne treba da gaji nadu i da se time bavi profesionalno.